Ljudi moji, danas se Impe i ja takmičimo ko će prvi iskopati 1000 blokova u Minecraftu. Međutim, prije samog početka, vi lajkujte ovaj video. Ajmo, brat, bratu, koliko lajkova im padne? Halo, brzo, reci ljudima. Idemo, znači sad 12.500 lajkova, sad odmah. Čuste ga, braćo moja, nema laž, nema prevari i lupte taj subscribe. Preko 60% vas prati moj YouTube kanal još uvijek, a niste to uradili. Tako da ne znam šta čekate. E sad, u suštini, ova igra se zove Prison Mine, mislim, mapa se zove, jel tako? Padine. Da, i veoma sad, je zanimljiva. Jako je zanimljiva, znači ovo je igra, gaš, ovo je igra, pa faktički djetinjstva našeg, razumijete? Znači, Šonarin, brat, je odraslo uz ovu, baš smo igrali i Impadin i Krsko i ja ovu djetinjstvu. E sad, o čemu se zapravo radi? Imate ovdje kao ovu zvijezdu, kada kliknite na nju, možete da odite na shop i odite pikeks i kao što vidite, na primjer, prvi pikeks je besplatan. Zašto je Impe besplatan prvi pikeks, reci ljudima? Pa da mogu uopšte krenuti da majnuješ. Tako je, tako je. Međutim, ako opet odimo na zvijezdu, odimo na shop, odimo na mines, znači vidite i sami, mine jedan je besplatan. Znači na početku kopate kamen, posle kamena kada zaradite pare možete da idete na ugalj, pa onda na iron i tako dalje i tako bolje. Inače, pogledajte ovo, braću, šta je majmune? Oj, evo ovdje, oj. Šta oj, šta oj? Zovem te, daleko si rekao. Aha, ja, pa to ovdje je mine 1, tamo je mine 2, tako da u suštini ljudi moji ima ovdje svega. Impe već kopa i kad iskopate dovoljno kamena dođete kod ovog i prodate taj isti kamen i tako zarađujete pare. E sad, vi napišite dole u komentar, šta mogli da ljudi napišu, koliko će, ajde napišite ko će koliko da sakupi, tačnije da iskopa blokova do kraja ovog videa. Znači nemojte čitovat ljudi. Zaustavite video i sad napišite ko će koliko iskopati. Tako je, tako je. Ja mislim da ću ja iskopat više nego što ne. Ja mislim, znači da ću ja da iskopam više nego ti, tako da ono, u suštini, znači za sad imam 14, ti si u blagoj prednosti, prije si počeo, međe da jedan... Quest sam rešio, što ne. Čuj, quest! Impe! Ali meni piše 3, pa evo ja sam quest riješio, bro. Prodao sam kamen, dobio sam 200 dolara. Jo, inače, ljudi, ovdje gledate koliko imate para, znači na ovoj, mislim, dođite ovako, scrollate na ovu knjigu i kao što vidite, 175 dolara ja imam, međutim, sad imam 375, jel tako? Tako je, ovo je odlično, brat. Imamo isto imamo. Isto imamo, jel? Pa jel moguće ovo, pa da li je ovo moguće, da li su ovo istine, znači trenutno još uvijek smo level 1, ali polako ćemo da napredujemo. Pa polako, polako. Vjerojatno tako što kopamo, jel da? Pa aha, pa to, pa da, pa ja međe da jedan, znači slušaj me ovako sad Impe, ovdje ima sve ukupno, pa ne znam nija koliko levela, pa čekaj, to mi je najlakše da provjerim, znači idemo opet shop, ljudi moji, idemo mine. Koliko ima levela? Jaj, buraz, 20 levela ima. Šta 20 levela? Znaš koliko košta 20 level da se kupi. Koliko? Preko 10 milijuna, buraz. Halo. Čuj, preko 10 milijuna, tačno. Kad ćemo mi skupiti 10 milijuna? Pa skup ćemo nekako, ja zaradio sam 10 dolara. E, čekaj, sad da vidim šta mogu da kupim u shopu. Znači, idemo ovo, šta je? Mogu da kupim novi pikeks. Ja sam već stigao do tak da kupim mine 2, tako da požurujemo. Kako, buraz? Pa je skupio pikeks. Vidi ovo što mi stoji iznad glavi, vidi ovo, Impe, halo. Ama sad će se maknuti. Ovo nešto, ljudi moji, aha, dobro, malo to nešto zabaguje, ali u suštini ništa nije strašno. Uzo, jel, pa koliko imaš sad para, brat? Sad imam, evo, 225 dolara. Aha, pa dobro, dobro, znači ne možeš još uvijek da kupiš ovaj mine 2, on košta 500 dolara, 500. Znači moramo da, tako je, znači 500 dolara, e sad ovo u principu ljudi, stvarno možemo lijep serijal da napravimo od ovog i da bude jako, jako ovo zanimljivo, ali to zavisi od vas. Znači čekaj, Impe, halo, quest 4 complete. Dobio sam još 50 dolara kada kompletam quest. Eto, super, Šon, ja sam skupio skoro 50 kamena, tako da je odo to prodat i odo kupit mine 2. Ja imam, buraz, ajde ja da skupim 50-ak, idem da prodam, u stvari u 40, ja mislim da će biti dovoljno. Oj, Impe! Ti pogidio. Impe, nisam poginuo, upao u neku rupu, bolam, bol. Da, majmune, smo. Joj, marš majmune, jedan koljasti, međede jedan. I to prodaj, hajde da kupimo mine 2. Odo da prodam, odo da prodam, čekaj, sam da zaokružim na 50 kad sam već tu, ako me razumiješ, znači brzinski, i da idem što prije na mine 2. Koliko zaradi od 50 ovih čuda? Pa 500 dolara. Pa ja, logično, znači 500 dolari je tu. Evo ti ovo, evo ti ovo. Pa škodnju jedan, pa neće ti meni ništa dobro dati. Čekaj, ja nisam još kupio.
Znači idemo main 2. Oj, da vidimo, da vidimo. Opa, pa ovdje već uglja ima, ima svega. To, to, samo kopaj, samo kopaj, samo kopaj. Ja, ja. Ješ ti iskopat, ja ću. Halo, bola, majmona jedan. Pa vidit ćemo na kraju ko će više kešole da ima, ako da razumiješ. Ja sam već iskopao više blokova, 100%. Pa jesi zato što si prije počeo, kako ti to ne kopaš? Ma šta sam prije počeo? Pa ja po raznog ljudima objasnim. Kako, šta, gdje ti si iskoristio priliku iz ljudima? Nema veze, nema veze, ništa svine, skrajte, braćo. Uglja, uglja 20, dobar si, dobar si, ja sam tek, ja sam tek na 8 uglja i sve sam iskopao konjuždaro, okej, okay, nema problema, pa nema problema, pa ima uglja, ima uglja, inače ja mislim da u jednom momentu možda čak se ove stvari ono same popravljaju, razumiješ? Koliko košta ugalj? Ugalj, ne znam, da vidi, da vidi. Dobio sam $300 za ugalj, pa dobro je. Za 20 komada, jel? Izgleda, nije to loše, bras, nije loše. E sad, ne znam, da li se impe ovaj, obnavljaju ove platforme nakon nekog vremena. Znači, vjerovatno, ali nisam ja mislim da bi trebale da se obnavljaju. Ali tako ne trebaju da, nam, vidi, mi ćemo te opet ne trebaju, sad ja, sad ćemo mi. Evo ga, e, impe, ja sam level 6 complete ovo i dobio sam plus $250. E sad, kako ovo, ljudi moji, impe, halo, odo ja sad prodat ovaj ugalj, brate. Ovdje ja prodat ovaj ugalj, znači već sam ga sakupio, pa malo je reć, tako da 25 komada, da vidimo koliko ću para da dobijem, imam pa plus budalo, stok, znači imam i stone, šta je? Pa skupljaj budalo, brat. Znači ovaj stone, vidiš, ja sam rešio novi. Halo, $375 sam zaradio impe sad. Evo ja sam sad 640 zaradio dolara za 64 kamene. Ja, Čone, to. Ja trenutno imam $2025. Dobro, okej. Okay. I rešio sam, znači quest, dobio sam normalan chest neki, tako da hajde vidimo i ti kad rešiš taj quest, dobit ćeš chest pa ćemo morat da otvorimo chest. Može, može što se mene tiče, nema problema, ja znači sad. Samo ti mene čekaj buraz, a ja sve vrijeme impe kontam da kopam ugalj i da imam uglja, ovaj, mislim ono gledam ovdje ovo što mi se skuplja, znaš. Evo, ja. Fali mi još malo za stona, ja sam sve vrijeme konto da zapravo skupljam ugalj tu. Aha, razumiješ, tako da, ja. još dva komada, evo još jedan mi fali, to je to, evo ga, i dobio ajde sam normal chest neki, buraz, ja sam to dobio, sad ćemo mi čekaj, sam da ovo prodam, oj, para, $685, ja. E sad, ovamo otvaramo inače ljudi te chestove, odakle smo i krenili, i pored tog imamo ove spinove, jesmo rekli ljudima za ove spinove? Uj, nismo rekli za spinove ljudi, ali, skupi su. Skup su, znači pogledajte ovo, brać. $10,000. Dobro, nije baš toliko, možemo mi brzo skupiti. Ja, pa, realno pa, možemo. Želite ljudi da spinujemo, znači, pas, znači lajkujte video. Lajkujte video za drugu epizodu, što da ne, jer u ovoj ne znam da li ćemo impe, ja ništa ovdje ne vidim u čestu. Aha, kako? Dobro, vidim sad. Gdje je ovaj normal čest, evo ga, imam jedan. Znači, ajde da vidimo, oj, vidi stvari, neki buraz. Šta ima? Ne znam, pa ima iron ingot, ima netherite, ima stone, ima, znači, ima neki special stick sam vidio. Daj mi nešto dobro, molim te. Ali to je mnogo teško da se dobije, vjerovatno. Čekaj, impe. Šta se dobije? 10 irona, ej. 10 irona? 10 irona, pa ne znam, jel dobro ljudi? Čekaj, da ja vidim šta ću dobiti pa ćemo vidjeti koliko je... Ajde, ajde, može, može, može. Vrti se, vrti se, da vidimo, vrti se, vrti, da vidimo šta će impe da dobije ljudi moji, inače... Dobio sam $1000, zašto sam riješio quest? $1000, buraz. Kako, koji quest ja riješio, dajmo reći? Pa ovaj, što si ti otvorio chest. A, pa čekaj da vidim koliko ja imam para. Uuu, impe, ja imam 3215 bolan para. Ja imam, ja 3025. Oj, pa ovo je bomba, još kad prodam sad ovih 10 irona da vidimo šta će da se desi. $600, opa, pošteno. E sad, jel ti imaš problem sa hranom da ja tebe pitam? Imam. Jel de? Pa šta, zašto ovo? Znači, sigurno da postoji neka opcija ljudi ili smo mi možda neku grešku napravili impe? Nešto jesmo, e sad, znači, ja ću kupiti ne znam pikex. Šta je u pitanju, hoćeš ti? Ja sam još malo iskupu kamena, samo da to prodam. Evo, znači, kupio sam ovaj pikex. Okej, okay, još $160 lagano. I kupio sam novi majn. Čekaj, čekaj da i ja kupim majmune, stani međe da je. Koji je skupio čao, pikex, koji je pikex kupio? Iron neki, pikex 6. Pikex 6? Aha. Pa zar to nije stone impe pikex? Ja stone. Pa stone, konjino jedno, nemoj me bun džaba, znači iskreno, koji je iskupio mine? Mine 3, jel tako? Mine, znači, jel to ovo je mine 3, jest, pa gdje ovdje iron? To je to, ne znam, možda i nije iron impe na mine 3, jel? Stani, ja sam piše sad kupio... Piše da moramo sakupiti 40 mine, irona. Pa dobro, ne, stani, ovo je onaj, vidi ovo, šta me ovo nešto vrati impe? Okej, okay, pa i ovdje ugaljim, moraš ići možda u dubine, buraz.
Ljud, pogledajte kako izgleda, slično kao ono. A, evo ga, međede jedan. Jej. Pa kopaš kao ovaj or, jaba, nije iron, nego kao or, razumiješ? I ovo, evo ga, još jedan. Vid kako izgleda, nekako, onako, boje ko i ti, ono što se kaže. Moraš majmine dan, ja ga nisam našao. Kako nisam, dođi vam kod mene. Evo ga, snašao sam. O, evo, našao sam ja i to pofino komada, iskreno. Znači, ovdje mora ljudi moji da sidi malo u dubine. Šta je, ovo, 40 komada ovdje. Epic chest sam neki dobio, auuu. E, ali čekaj, poraz, jel se mogu stikovi kupiti? Sigurno da može. Znači, čekajte da vidim. Pa trebaju mi stikovi, poraz, tamno mi previše. Razumiješ? A, za ugalj da staviš. Aha, aha. Pa ja, ali sad... Pa nemoj puno duboko dole ići, ba, idi gore. Misliješ? Iznad. Ma ja, ba, mene iznad. Ništa, gore. Eto, mene vraćam već se malo gore. Već sam pronašao 4 irona. Pa ja sam pronašao buraz. Evo, 5. Evo, 5 je ovdje, to je to. Evo, level up sam. Aha, dobro. Level up si, bravo. Čone, našao sam legendary chest. Ču, legendary chest, kako si to našao? Legendary chest sam našao dok sam majnovo. Auuu. Šta to, random se pojavio? Izgleda, ja, ne pojavi se, nek samo u chatu piše da spronaš o legendary chest. Dobro, ja sam dobio, čekaj, šta sam ja, ja sam level upovo se i nešto sam novo otključio. Tako da u suštini ovo moglo da bude jako, jako zanimljivo. Impe, halo, normal chest ja imam. Normal, evo ja. Dobro, vidiš, može se to dobiti. Super. I, uj, ovdje u ovog irona šta ima buraz, jo, koliko je takvog irona? 14. Ozbiljno, lažeš, brate, dobar 16. si. Ja, 10, evo, 11. Dobro, dobro, 12, ovo valja 40 komada da se sakupi, ali nema veze ljudi moji, šta je tu je, znači kopamo da valja, evo ga još 14 sad ima, dobar, evo ga 15, ali vidi, što ideš impe u veće dubine, to ti je bolje, brate. Samo je problem, mislim iskreno ljudi, problem je meni radi vas, razumijete, nije meni radi mene, ja bi mogo vidjeti ovaj video dok se izedituje ovo ono, razumijete, znači tu će još svjetlost da se malo smanji, ali u suštini, evo ga, 19 komada, 20, ti sve si kupio sigurno 30, jel da? 21, 21, ja. I ti, evo ja, evo 22, 23, čujem ja tebe konstantno ime, impe, 24 ja imam, 25, 23 ja imam, buraz, kad me kreni, mene kad kreni, kreni, buraz. Jo, jesu ovdje tamno, čekaj da malo prokopam gore, već sam ušao u te neke dubine ljudi koji nisu baš najbolji. Evo ga, 26, okej. Kako ti stojiš? Evo, 26. Dobar. 27. Imam osjećaj da si negdje ispod mene, buraz. Čujem te konstantno. Znači, tu 100%, pa znam da ti je mrak, ali... Okej, joj, da li ima dje ljudi moji, šta? 29. Ozbiljno. Ja idemo, idem malo dole. Ja sad ne mogu da nađem ništa, ti vidiš. Vidiš ti to. Nema teoretske šanse, brate. Ajde, evo ga, ovamo jedan. Sad nema. To je to, nema ovo, kad te kreni, onda kreni. 27 ja imam, pe. To je ovdje se ništa ne vidi, evo 28. 34. Bro, skup ćeš ti prije. 35. Skup ćeš ti prije. Odlično, fali mi još ljudi. 29. Ne, 5 komada mi fali još sam. Evo ga, 30, impe, men 10, 31, vidi ovo života. 37, 38. E, a što je najgoriji buraz, sve sam kopao tu. Razumiješ ono, sve je tu nekako, uz blok mi ispadne taj neki blok. Evo još jedan mi fali. Odbino. Ti si dobar. Evo ja sam našao taj jedan što te fali, 32. Evo ga, našao sam. Bravo. To je to, meni još... Odbino, za 40 komada. Ne, nisam još prodao, nek sam dobro. A čekaj, nemoj prodavati, gdje sačka i mene da i ja skupim. Evo, 34. Da vidimo, znači, joj, falim još impe 6 komada, buraz. I malo će vidjeti sad čito. Sad će čito. Pa kako ću ti ja, majmune, kad sve ti iskopo? Nisam, baj majko. Ma džes, vidi, ooj, vidi mene, džes sam došao. Ej, koliko sam kamena iskopo dok sam ovo našao. Joj, ja, isto, bro, znaš šta će ovo para biti sad? Ovdje će biti sad para ko salate, iskreno. Znači, opa, 36, ajde još 3 komada, čuj, 3, 4 komada. Okej, 3 komada sad. Evo ga, ovdje novi. Novo ovo čudo, znači impe još mi dva fali, tačnije još jedan. Gdje još jedan, ajde molim te, samo još jedan da pronađem. I tu usput ovako dok se penjem ka gore. Znači to mi nekako bilo najdraže. Koliko si ti sakupio irona na kraju? Evo ga! 42 sam sakupio. Ozbiljno, brate. E, komplit ovo sam i dobio sam 1500 dolara, koji ti? To ti ja kažem, evo sad, ajde ja prodam prvi da vidimo šta će biti. Znači čekaj, samo, imam za tebe nešto. Evo ti ovo. Hvala. Hop! O, impe 3600 sam zaradio. Oooo,
ja sam zaradio dobro od irona 840, od uglja 405 i od 100 ja na 2290. Ja sam od 100 na 2450, od uglja 360 i od irona 800, Buraz. A koliko znači, imaš ukupno para? Ukupno para ja imam, sad ću ti reći, 7135. Imaš više, 6700, ja imam. E sad, pošto mi imamo ovamo ove neke čestove, da ih otvaramo možda, a? A hoćemo otvoriti normalne čestove. Normalne čestove, ljudi, nećemo. Znači čekaj, ne znam ja da li imam bolje uopšte. Znači, aha, pored normal česta imamo epic chest kojeg nemam i imamo legendary chest kojeg nemam, ali zato imam dva normal česta. U, ja imam tako tri normal česta. Tako da, evo ja ću da otvorim, ali nipe neće nešto da se otvori. Zašto ovo? Moraš brak više puta, ba kliknu fjerovatno. O, klik će me, aha, aha, evo ga, dobro, u pravci. Oj, Buraz, vidi ovo. Znači vidio sam nešto od 20.000, vrti se, vrti brat. Uuu, daj dobiti 20.000. Joj, daj dobiti 20.000, opa, brate, čekaj, čekaj, ima neki money ticket 5.000 košta. Dobro, i to. Dobio sam ovaj kao ingotovu, čud, nije ingot, čuj mene ingotovu, za iron što smo kopali sad. Aha, evo i ja otvaram da vidimo. Znači, treba ovo da se ispeče, ali ovo ćemo da prodamo, tako da, šta si ti dobio, MP? A? Čekaj, vrti se još. Vrti se, ajde nek se izvrti, ja ću ovo da prodam na brzinu. Dobio sam 10 irona. Impe, $200 sam dobio. Aj, dobro. Znači nije loše, čekaj, sad da vidimo ovako ljudi kakva je situacija. $7,335 imam, ulazimo u shop i možda da kupim Impe, Buraz, možda da kupim ovaj pickaxe 7 koji košta 4000. Znači kupio sam, ovo je sad iron pickaxe i da vidimo koliko košta sljedeći mine da se odključa. Znači, brate moj, jo, Impe, halo, 2000 košta. Pa dobro. 2000 košta, znači... A koliko košta, znači to je četvorka, a petica košta 5000. A petica 5000, ali ja imam 3350. Ma ja ću kupit, ja ću četvorku kupit, evo sad. Evo, stani, odmah četvorku. Ma i ja. Ironova, jel? Ma i ja ću kupit, ja sam zato da mi idemo redom nekim. Znači, o tom potom, gdje je četvorka, evo je ljudi, znači sad možemo ovdje da uđemo. I Jesse Rocky, kako je što ima, pišite dole u komentarima ime za ovog burazera. Isto tako, opet ću da napominim da ne zaboravite da nam predlažete dole u komentarima. Mislim da napišete šta mislite, ko će do kraja videa više da iskopa ovaj blokova. Impe, iron sam našao. E, ali ovo mi se sviđa, Šone. Ko je, brat? Znači, na svakom sljedećem majnu imaju sve i stare. Jest, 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 ja, to. Iskopati, vidi, evo, na primjer, imaš za iron, ovaj, imaš ovaj neispečeni, razumiješ? Tako ja, da, ja, u suštini, jako je zanimljivo. Međutim, ja mislim da je najbolja taktika da uđeš otprilike jedno 4 bloka dole i da ideš tako ja baš. Ja sam ušao sad negdje dole. Ti si odšao u dubine, jel? Jel u dubinama možda bolja je situacija što se ruda tiče? Pa čini mi se da jeste pomalo bolja. Ja, znači bolje ja. Ja, ljudi moji. Da, ne znam šta ja, preku, ljudi, evo ja već braća, 15 možda irona imam. Ozbiljno, ja tek 2, brate. Pa zašto sam imao onih 10 komada što sam dobio. Aaaa, to. Pa čekaj, jel se uračnalo ovdje kao u iron ingote? Jest. Vidiš ti to, Rocky. Znači ja sam dobio 10 komada, ali ovih neispečenih što smo malo prije kopali. Ja ti imam. Znači onaj iron. Ali možemo mi to ispeći? Pa ne znam da li možemo ispeći pa to preprodat, možda ne bi bila loša ta taktika i opcija, ljudi moji, ali u suštini ja imam plan da mi ovo još malo, znači da iskopamo ovih čuda i da ovo prodam, da vidim koliko ću da zaradim. I ja mislim da će to da bude sasvim dovoljno za ovu prvu epizodu. Opet ljudi, na vama je da odlučite da li želite drugu. Ja hoću drugu još ovog, 100%. I men se igra, brat, iskreno, nekako mi, nekako mi ljudi, chill igra. Znači chill mi igra. Prelazi se ovo ono. Tako je, braća. Znači prijatno svima koji jedu, nemojte nazezat. Znači halo Boraz, razumiješ me. Ajde ja ovo prodam, vidim koliko ću para da zaradim. Impe, imam 12 komada neispečenih, imam 4 iron ingota. Mislim neispečenog irona, to hoću da kažem, 12 komada. Aha. Imam 4 iron ingota, imam skoro stack, znači ajde da zaokružimo na, treba neki na, bolji pickaxe, na stack skoro. Znači ovaj stona, pa ja imam ovaj iron, brat. Jesi ti kupio njeg? Iron? Nije, ajde li je stone? Pa zato ti je sporo. Opa, o, Impe, $1045 sam zaradio. Znači, dobar, pazi, prodao sam stone, ugalj i ovaj iron, ovaj obični. Odu da vidim Impe, ja koliko ću zaraditi. Iron ingot se izgleda ne prodaje, čovječ. A ne možeš ga prodati dok ne skupiš 50 komada. A, pa ima smisla, ljudi, izvinite, molim vas, znači, koliko ti imaš sad ovih stvari?
Evo, prodao sam sve, imam 1865 sam dobio. Znači imam sad 6.500, odo kupce bilam pikex, znači... Dobar, ja imam vi 300 sad trenutno. Jao, gledaj, znači, ti pazi, pikeksa. Realno došli smo do levela broj 4, uglavnom, braćo, za ovaj video mislim da je i više nego dovoljno. Ja šta je nego? Posjetite Impetov kanal, lupte konjek subscribe, obavezno posjetite moj drugi YouTube kanal i to je to. Aj zdravo, boj!